Kratki. Da. Ovo su najpraktičnije za zimu. Široka štita. Da, možemo se ostavati. Ne straga mi kad mi ljubav nije manje značila. Moju si sreću svoju. Lako daš si rokovorio. Aj, pevaj nam malo. Mi nije trebalo, dragi, i da me udariš pred svima ne bi bolelo. Ja ću po svome, ma koliko koštalo. Moja pesma. Mogu da biram da li da nestanem ili potonem, a to mi nije trebalo. A to... Ajde, gram emocija. Kažem... Čekaj. Jako lepo je ovo. Kažem sve znam, da. Ti sa mnom slegneš ramenima, kad niko to ne bi, kroz prste progledam tebi, još praštam za to, ko trsku ti si me lomio, sve godine truda, otišle su ne znam kuda, znala sam za sve tvoje lutke, bila živa samo na trenutke, išlo ti je to baš od ruke, da me o pojam ubiješ. Daj uštedi mi dva minuta, okreni se i nestani, sve smo prošli ovo bezbroj puta, jer pukli smo ja i ti. Ni gram emocije više nemam, ruke podigla sam ja u vis. Minut do 12 je da se predam, jer ovo nije ljubav, ovo loš je kompromis. Pa mogu da mi se smeju do kad hoće. Ko ti se smeje, pevi? Biću pevačica, pa makar morala da prolazim kroz cito i rešeto. Ako želiš da budeš deo to javne scene, onda treba i da paziš ovdje ponašanje. Slažem se, ali ima vremena za to. I to daš sa vremena. Nema veze, bitno je i ovdje sad kako se potuša. Sada samo pevaš. Bije se s vazduhom. Ajde još neku baladu. Disidentu znaš. Kaže. Ne znam. I može od ove... Sa devojkom si bio. A, ovo baš je. Sa devojkom si bio. Juče sam videla te slučajno. Isti koji uvek. Stop. Jedno za drugom. Stop. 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 Ne, ne. Kako? Nataša da znanac. I ne brin! Kada ti je sve to prođe, da. Kad vreme crno ti dođe, kad sve ti potono nađe, ja bit ću tu. Ovo je tako moja pesma za svakog. Kad li je ne usneme, i kad te ne bude prele, kad ne ostane sama, ja bit ću tu. I ne brini, ne, ne brini, sam nikad nećeš ostati. Iako te svi napuste, ja bit ću tu. I ne brini, ne, ne brini, sam nikad nećeš ostati. Iako te svi napuste, ja bit ću tu. Kad budete pravili ljubavni klip za Dan zaljubljenih, pošto ćete praviti svakom, hoću ovu pesmu. Sada mi za koga. Nije bitno, boli mi ovo. Samo hoću pesmu. Ovo je moja pesma, ne, pevala. Jedna dojka mi je pevala. I rekao nikad ne ću se sam. I nisam nikad ostao sam. A ja sam svom dečku... Pogodno, pogodno, to je nikad. Ja sam svom dečku posvetila Pazi se. Sad sam ti ja najgo. Ima ona pesma, pazi se, iz Južnog vetra. Si gledao Južni vetar? Pazi se, tvoju grešku čekaju i za ulan vrebaju.
a ja čekam da vratiš se, molim te, pazi se. Tad je krenuo... Samo meni, ja ti kad kažem da ti ne veruš, da ne sam vam imao. Što da nemaš? Da ne gledam tebe. Kad kažu da sam mimo na polu i da misli samo na sebe, sedam noći nisam sa tobom i ne brojim dane bez tebe. Ove oči suze ne liju, a kad plačem dobro se kriju. Nikad neću znati koliko teram te iz srca na silu. Ova mala je ko kamen, ona zna kako da padne. Zavoli pa ide dalje, jedna ljubav više manje. Od Elme je došlo. Od Elme. Od Elme? Hajde, treba mi. Ovde nikoga ne zna, treba mi, Boga mi, da se od mene ne boji i da mi pića ne broji, zar takav negde postoji? Treba mi, Boga mi, Boga mi, ne bi valjalo i ovaj put ako promašim, ako ga tugom uplašim, Boga mi, ne bi valjalo, čekam ga ko u lancima, vidim ga u svim strancima, da me u ljubav uvedi, jer treba mi, a Boga mi, treba mi u... A kako ide ona? Pa neka kažu da sam poludela, kad prođem ulicom, ne glavu okrenu. Niko ti od njih nije ni do kolena, zato ti ime pozvu i spominju. Neka kažu da sam poludela i da sam trabila sve što sam tražila. Lepše je meni sa tobom mislima, nego njima sa njihovim lažima. Pa neka kažu da sam poludela, sad bi popila vino, kad prođem ulicom, belo, ne glavu okrenu. Što mi production ne pošalje belo vino da vidite i mene u situaciji kad sam pijana? Ej, a volim te. Ajde, Marš, sam. Ajde. Pali. A volim te. Pa to je ta pesma. Pa to je ta otelma, je volim te. Pa ovo što smo sad pevali. Volim te. Jeste. A kako ide onda? Pa neka kažu da sam poludela. Jeste, bro, to je ta pesma. To je volim te. Da. To je ta pesma, volim te. A sad što kasnije? Ja sam kao sad što kasnim, kao netačno ne sasvim, kad bi trebalo da žurim. Ne. Sebe samo tugom častim, ja sam kao sad što kasni, kad bi trebalo da žurim. Sebe samo tugom častim, vino smije taj u krvi. Kako bi popilo belo vino i sok od jabuke? Ili guaranu? Ajde, dalje, koji još znaš? Aleksandra, ne, uzmeri ono Kovač. Aleksandra. Isto ima neku... Da, samo nema se. Ima i ona. Ti si ti za gojom uvek i sve snage navijam. Mnoge žene lude za tobom, a ti meni pripadaš. Da te... Dobro, ajde, ja za to vaš neći. Aha. Jutro. Jutro. Kako ide ono? Kao sol u moru, bez tvoje... Aha. Kako ide? Kao sol u moru, bez tvoje nežnosti. Šta je ta pesma? Ne mogu da se tim reći. Mislim, sad će mi skrivena prosto. To što preski ima isto u dobroj pesmi. Bože, brani od dva. Bože, meni tako malo treba, to mi je posvećena pesma. Ispod ovog svetog neba, topla postelja, baš kad sam ušla u peticu prvi put. Njena oka dva, šalji anđele čuvare svoje, jer je duša duše moje, brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, ovo... Ajde, možda je kod...
hranim tu pesmu druga prava. Nazvaj tu pesmu. Bar jednu rečenicu. Ja si sad bez me znam je celo kod branža pena, što su boju ti, ali ovdje da. Sam za Andra. Peco, Ruka pravde, pesma Elma. Možda se sećiš. Idem čas po Elma pesma. Možda se sećiš. Ne mogu se sjetiti.